guma, pre svih, najveći izbor letnjih guma. Manje malo tu muziku, da vidimo automatiku, profesionalno prskanje. Šta ima ovdje, autopilot, šta je to? Neki kurac što se vrti. E. Ovo je najnovija tehnologija ovdje kod nas. Šta je ovo? Pokazuje šta radiš. Malo navigacija, malo prskalica, dobar je za udar groma šta, koliko šta ima. Ovdje? Pa to je ono za prskalicu da ti pokazuje. Dobro. Šta, kako, gdje možda radiš. Sve automatika kod vas. Nego? A šta ti, ne treba da pipaš volan ovdje, ovo sve samo radi. Možeš samo da staviš neku na volan, da je okrećeš, viš kako se okreće, malo levo pa desno. Pa ti voziš sve pravo ovdje. Samo pravac. Pravac pelinkovac. Ovako nešto još nije viđeno na ovim prostorima ovdje. Za koju firmu vi radite? Za onu koja najbolje plaća. Jel tako? Pa da. Oj, volan sam radi. Malo levo pa desno. Levo pa desno. Automatika, brate. Hoćete malo da se klimatizujete. I klimu imate? Sve ima. Ovi traktori su jako pametni, ovi novi traktori. Ko ih samo izmisli da mi je znati. Ranije to nije bilo. Sada i navigacije. I sve samo radi. Automatike. Novi traktori. A para nema nigdje, jel tako? To je tehnologija koja daje više. Daje više, a puno i uzima. Ali dobro, opet nešto i ostane. Vidim šta je tamo pozadnje. Ranije se radilo sa malim prskalicama, koliko se sjećam, ne? A sad s ovim velikim... I opet se ne stiže na vreme, opet se radi 25 sati. I opet je pun atar kukuruza. I nisu ljudi ni orali, ni ništa. Slabo, nisu vredni, samo vole da sede po kafanama, da piju prvu kafu u kafiću i tako, znaš, da se dogovaraju, da pričaju i tako, tako. Ovo je novo vreme došlo. Da filozofiraju. Novo vreme neko došlo. Kada? Stvarno čudno, vidio. Vrti sam, vrti. Vidjet ćemo mi posle da imaš ti dobar pravac tamo. Da se to vidi. Tamo. Šta je to? Sunce ti. To je pravo, čovječe. Možda se vidi ovdje. Vidi se tragovi tamo. Zajebana ova tehnologija. Automatika. Evo mi malo muzike, lakše posao ide uz muziku. Navigacija. I šta je to malo to? To je traktor. To smo mi. To malo zeleno to. To malo zeleno što ide napred, to smo mi. Strašno. I šta, to plavo sve, to je prskano. Da. Čudna ova tehnologija. Dobro, znači... Napredujete vi polako. Ove godine planiramo da radimo 500 hektara, sljedeće godine bar je ono 1500. O, dobar ti je gazda, imaš jako gazdu. Jak je, ima 100 kila, 110, koliko ima? Pa nismo ga merili, ali za prvu klasu, možda uđe u prvu klasu. Dobro. Dobar je dečko. On sad pije kafu. Jel da, tako? A mi se ljuljamo ovdje po ovim ljuljama. Po bobajama. Po bobaji. Ej, bože, neko uživa, neko radi. Pa dobro, šta ćeš, nekom je... Idemo dalje. Život majka, neko maćeha. Tačno tako. Tako i... Pravi ki strela. Ovo je traktor? Ko je ovo traktor? Johan Dere, šta je ovo? Johan Dere Jarca. Je li ovo rumunski traktor? Šta je to?
Pa ja bih rekao pre da je ovaj mađarski, pošto je zeleno. E, moguće, moguće. Dobri, znaju da prave braća Mađari, znaju da prave dobre traktore. Pa znaju, znaju. Da, kako da ne. A koja braća prave ove špricalice? Pa neka agromehanika, sad do takle su ti. Dobro, dobro. Kranj. Pa, to su naša braća, šta ćeš? Braća iz SFRJ. Pa dobro je. Koju brzinu imaš ti ovde? Šta imaš ovde? Kad je sve automatika ovde, autopilote imaš i menjač, u kojoj brzini je to? Šta je to? Pa ne znam ni ja, u koju ga potrefim. ABCD, je li to kona Fergusona, taj menjač? Pa tako nekako, samo što malo... Sve dugmići ovde, kao na onaj midovac na onaj... kao na midovac na P3T. Pa da. I na P39. Šta je to? Tuki tiše nešto što radi. Pa kada ćemo da stignemo na kraj? Tamo na kraju kanalu je hladno pivo. Ko stigne do piva, njegov. Stvarno ovo radi o kafere. Pići kumate. Dobre. A i majstor nam je dobar, nema to. Majstor kad podesi ovo mora da radi. A ti bre, vidi šta je. Ko je ovo? Podesio, Lauda ili ti? Pa malo on, malo ja. A dobro, on je za elektroniku. Da, on voli žice, da. Žice. Da. Voli, voli da radi. Evo, sad nam javlja da mora da ponovo stisnemo, ako ne... Šta da pritisnemo? Evo ga. Opa, ba. To da ne bi... Manji muziku da čujemo o čemu se radi ovde. To da ne bi zaspao s kraja na kraj. Dobro. Stvarno. Ti kao da voziš helikopter, čoveče, a ne traktor. Samo da ne padnem i ja kao što se ovi pali sad u kanal ovde. To, sad će da vidimo mi tvog autopilota, da zna gde je kanal i tvoja navigacija. Da li će da stane pod kanala ili idemo preko kanala? Ako ne stanem ja, tera preko Bravo, kanala. Bravo, preko kanala, direkt u Banatski Karlovac, u kafe, kako se zove oni tamo? U Maestro, tamo, pravo na kafu. Pravac na kafu. Da, i kod mu pujke na pljeskavicu. Može. U pečenjare. Može. Tere preko kanala, cepaj pa šta bude. Aj, vidjet ćemo. Pa ko preživi pa pričati? Pa pusti i otvori krila kao James Bond. Bip, bip. Viš da se žali da je kanal blizu. Opa, ba. Automatika, brajko. Samo nemoj da ispadnemo odavde. Op, op. Viš, žali se da je... Šta je automatika, elektronika, nema to. Evo, Đuro, snimi pravac. Šta su pravili ove kanale ovde? Da ne možeš kod čovek da okrećeš, evo, samo kanali. A šta je tamo? Tamo se vidi voda neka, šta je tamo, jezero? Ric 100, šta je to preko? Ric 100, neka tabla, leži pod vodom. Dobre, dobre, radit će se i na jesen malo, ima vremena, ili na leto. Šta ima veze? Bože zdravlja, bit će, bit će. Pa normalno. Uključena automatika. Jeste. Pa šta se vozimo mi bez veze u ovaj traktor, pa mi smo mogli da pijemo pivo na onom drugom kraju i onda radi sam, šta? Ležiš ispod, tamo ispod one cisterne i on sam radi. Šta tražimo mi ovde? Ima jeboga, otac ima senzor u sedištu, ako ustanem će početi da pišti. Pa vadimo sedišto je napolje. Šta imamo mi potrebe da se lomimo ovde kad on sve radi sam, vidi, sve to. Ej, strašno. Za ovo javljanje dosta je. Kako da ne?
toliko, dragi gledaoci. Toliko od nas i ove elektronike i automatike. Pa, vidimo se kasnije.